What's up my best squad and welcome with my new video i mi danas igramo Stumble Guys. Ali ovog puta bez Joleta. Sad igramo s ovo. Da vidimo šta bi mogli da odradimo. Ništa. Ništa znači ovde, ali da vidimo da li... Ajmo. Evo šta će da bude. Dal me. Ajde, ajde još ovo ćemo da otvaramo. Ajmo ženo. Ajde, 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 please, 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 please. Zajme se, zajme se. Jebem li ti majku usta. Dobimo neki skin da je... Ajde vidimo ovog. Ajmo da vidimo šta možemo da odradimo. Sada ćemo da ih malo... To je za jednaka laka nam. E, ovo nisam igrao, vidio sam, ali vidio sam da je dobro, tako da... Okej, ajmo. Ovo treba da se skače. Da, tamo malo da treba, tako je. Tuk, ajme neko! Evo, ovaj neće da skače, ovdje ga jebi. Bože, ovaj neće da skače, moj to. Skače, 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 skače! Fak, bjede koji... Ajme, majko moja. Ajde, peđe me zajebale ti jedan ti oca. Ništa gleda. A mene će da čeka, kurac. Oca, baš. Daj, daj. Da nema ove žene. Šta će da biti, šta će da biti? A ovdje samo skinuli, tako da. Dobio sam pink alien. Jel ovaj epic? Jesi li epic? Čekaj, imamo čas. Ja mi se epic. Nije rar. Ali dobro, dajde imamo čas, šta ćemo s njim odraditi? Ajmo neka laka mapa, please. Okej, ajde. Ajmo, ovaj alien mora da pobedi i jebem ti Jelijana. Jebem ti Jelijana. Samo moraš da budeš među prvima, sada. Dobro je, da ako ne budeš među prvima, onda si ga vidite. Beva majku u usta. Beva mi jebe majku. Dobro, ja važno sam ja prešao, vidiš ti jebe što mi budeš.
sam upao, molim se. A jebote, jebote moj očuk sve. Pa nemoj da zajebavaš bre, ajde mi sve ljubim tamo. Da ću prići, ovo će baš mene neko čekaj. A daj druže, ovo ću mi prići danas. Smejanje, fizički napor, kijanje, urinarna inkontinencija se može manifestovati u različitim situacijama. Feminost mi je pomogao. Feminost pomaže smanjenju... Tak, ja ovo nisam... Ne ugasio. Čekaj, ajmo da otvorimo ševalje, ja mislim imam još jedan, da. Ajmo. Ajmo. Da prođem ovako pored mene, da li bude mi krije. Zabio sam za povrednika, ajde vidimo, sad ćemo s njim dobro. 1-0-3. No, baš sam dobio neke lepe skinove, nema veze što nisu legendary, ali šta da mu radim. Ne može uvijek sve. Ovo mi, ovo je jedan najlakši map. To sam nije to. To sam još već slušao u ovom videu, ali sam nije bitno. Kači, majke ti god, kači, majke ti vidiš koji su ovu darci. Uskoj su ovu darci. I da bom da ve ubili. Gdje ovo je? Jebo te, da li se ne sjeći da to učinu? Znam i sad znači, da znam i umre. Ja mislim da se ubio instant. Jebote sunce, nije moguće. Jebote kurac. Ja ne znam šta mi je duže. Mislim da ti neće, neće. Ajde. Sad prije. Ajoj, gdje mi sad ovo nađe se, brate. Ajde, ja sam ovo bez problema pravzio. Evo, sunce, ja sam ovo bez problema pravzio. Ako ti dam. Al, sad je prošlo vremena i vremena. Da sam godinu dana, kad vidi ga neće da se penje neće se ima. Što je dobro? Ajde, sedim ti. Znači, ti je bilja jedna. Što? Krećemo danas iz gleda krećemo. Prešao qualified baby. Qualified 10. 11. Ne razim koji sam. Važda sam ja prešao. Ovi su još dole ostali. Važda je zatvorenik prešao. Lopov. Gdje je lopov? Aha, evo ono tu. To je to, važno sam prešao, to je znači najbitnije sad. Sine, idemo dalje. A jebote, baš. Baš najgori da mi date mapu. Znači, ovu mapu ne volim, znači, nema para. Nema para da je volim. Nema para, kaže, evo ti mapa volim. Kurec da volim, sad volim mapu u gole. Ajde, pince! Kako, šta je ovo? Žabe kad on neće da se popne, razumeš, kad je debil, retažiran je mozak. Pa ja ne znači. Ali nećeš, razumeš, nećeš. Šta ja da mi radim? Vidio.
Da ga možeš lakše, bre, da bilo. Lako, pa, da li je realno? Pa kad ne znam šta se dešava, ne bo. Ajde ovo. A vidi ovo, da se mogu spavati. Neću da se spavati. Kada pukne ovaj meteor, vidiš što ode. Ne, ne, to nije vidi. Da se mi ostane nikada slučajno. Kako sam ovo divnije svinio? Nije to nikada, dobro. Ako ste... Kad još? Do 6 sati. O, dobro, baš sam nešto odradio. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte, subscribeujte se, zapratite me na Instagramu, na Facebooku me dodajte i I'm out.